Sa višnjom. Od vode. A sad tek idem čitati. Aha. Jo, on je mnogo smiješan da će da. A gdje je? A Pavle! Vodu. Evo. Sirale! Čudi ti. A lepo počelo. Što bijem me u Pavle? Pripaziš malo Paju, brate, tu. Brzo, brzo. Ma. Pavle, sve što bijem. Mrka. Bro. Ne znam pa ti smisli. Ha? Ne vrem ljepka tako. Pusti mi pa. Do Gornje Marijane. Budi tebe. Staro, pripasi ga tu samo, pazi, ne bude li kao ubiću. Idem da raširim samo vešla, ne. Budi tu, hvala. Pazi ti, Beno! Ajde ti, dobro, ajde. Maja, dođi kod mene, brzo, brzo, ajde, ajde. Ajde, idemo, ne budi. Oba smo se zavezali. Sad se vežu mač. Ja imam mač, odvežu se mač. Nemamo nikakve moći, nego smo svako. Ajde. Sve se da. Ne da skačeš posle zastava. Dobro, molim se iznositi da leži. Ovdje ne smatrati. Ne da trčiš, Paja. Ajde, hvala.
Ja, evo opet. Evo, da. Možda ne. Ne možeš pređi u licu. Ako pređi u licu. Sam, ne pređi u licu. Šta je? Ja ću ti ga ajde, Ne možeš pređeš slikim. Nebita, ajde! Zavezalo je se, brzo ideš na prvi, ajde! Pa, ne da me poguraš! Kako da mogu se? Ja! Pusti ga, pa! Tu! A ti? Ja, brat! Nema ću kući. Opet ste pustili Spidermana. Ali kad budemo gledali film, onda ne. Pavle, crni Spidermana, a ja sam crveni. Može. His picture's a fake. You're such a Boy Scout. What do you sit back for? You want forgiveness? Your religion. Pavle, Saro, Pavle, crveni Spiderman, a ja sam crni. Ne, a ja sam crni. A nemamo moć. Samo možemo jako da letimo kao. Show it to your editor. Come check it. A ti? Evo ga, pa evo. Mene ne razumete, meni ovako da okrenem broj telefona i samo ću da vam kažem. Evo ga Spiderman, vidi, evo ga. Sedi tu taj Spiderman i tebi ćemo da kupimo isto odelo Spiderman, može? Da ti se tako Spidermana. I meni. I meni. I meni. You want the shot? Evo sad. On je postao zao sad. Postao je zao. Ti kako igra, Pavle? Sve ima kostima, Uhvatio ga je. kako se ja se osvam. Ja sam Spiderman. Ne mogu da se setim. I ti crveni Spiderman. Tako. Pajo, ti si Pajo, Pavle, ti si crveni Spiderman, a ja sam crven. I pored. A ko je njemu? Ja sam rekla za borbu. Vi shvatite. Prljao ili su pukle gače. Dakle, ni Pa zato što se promenilo. daj mi da vidim da su ti pukle gače. Znači, što je bilo? Ne znam da li sam uprljave gače ili je počela da videla sam nešto, ne znam što šta mi je. Ne valjao si, budi dobar. Ruše! Si ti normalan, nemoj da ga nerviraš dok mama tata nisu tu. Kad dođu, radiš što hoćeš, da? Ma ljuti se boli muva. Brate mi teraš mujina, on je mani. Ti se i dole. Ne, on je Spiderman. Halo. Ja sam stavila na žicu. A nije pošto mi že još nije kasno, ne znam kako sad im zapali. Ti si Spiderman. Ovdje kod nas je. A?
oni. Jedeš? Jesam, kako ti Da malo treba Aki! ali ne razumijem samo kako ti Čekaj, ti snimam i dalje. Sad ću prestane, sad ću... Ne može, tako sam ja jednog gledao Garfielda i vratilo mi na ono što je bilo obično. Daj da ti otvoriš, Pavel. Da ti pomognem samo. Aki, ajde. Ovo gdje? I to još nikad nisam čuo.